Dobro večer, Zorice. Dobro večer. Drago mi je da možemo da vas ugostimo ovde na Grandu. Vi ste nam... Ja dugo nisam bila. Da, i baš ste nam drag gost. Ne mogu da ne primetim, ali evo, od kako ste ušli, sa svih strana vam prilaze da se slikaju, pozdravljaju vas. I uopšte ne prestaje popularnost od samog početka i traje. Kako se borite s tolkom popularnošću? A meni to nije čudno, ali očigledno jeste. Ne, ja sam oduševljena reakcijama ljudi. Ne borim se ja. Sam malo pre rekla kad ste slušali razgovor sa vašim kolegama, da sam privilegovana što se bavim poslom koji volim i na način na koji se bavim i da mogu i da dobro živim od toga. Tako da to je nešto što kažete dobijete od ozgo kao dar. Tako da meni to nije čudno jer oni osjećaju da imaju slobodu, svi su pristojni, svi su sa uvažavanjem, sa obraćanjem i šta bi više. Kad ste otkrili da imate taj talent za muziku, za pevanje, kad ste znali da je to vaš poziv? Nisam ja otkrila talent. Znate, ja sam to doživljavala kad sam postala popularna i razmišljala o prošlosti i kako je to krenulo. Smatrala sam da je to u stvari bila sirotinska zabava. Mi smo bili jako siromašni, nismo imali radio i onda ja stanem na šamlicu i pevam, oni svi aplaudiraju, sede moji roditelji, moja braća. I onda ja sam osetila da sam važna, da sam bitna, znači to mi je prva scena bila ta šamlica na kojoj sam se stala, a onda sam u školi krenula da pevam na priredbama i onda su aplaudirali i dopadalo im se. I svi su govorili da ja trebam da nastavim time, a ja sam osjećala neko veliko uzbuđenje kao dete kad pevam i jednostavno to je bilo prirodno da se nastavi i da se desi ovaj moment da ove godine proslavljam 50 godina diskografije. Kakav je osjećaj? Pa, uplašim se nekad kad kažem 50 godina. Uplašim se kad pogledam sve svoje trofeje, dijamantske, briljantske, zlatne, platinaste, ovako i onako, i uplašim se kad pogledam taj zid, pogledam te ne bih rekao te police prepune nagrada i kad krenete ovako, ono kaže 76-a, pa ne znam, 8-a, pa 80-a, a nikad, gde je 24-a? Znate, i onda sve to i onda dođete da 24-te dobijete odlikovanje ukazom predsednika koji potvrđuje da ono što ste radili, radili ste na način koji služi na ponos. Eto, to je moje neko razmišljenje. Da, to sam htjela da pitam. Kako su reagovali vaši ukućani kada ste dobili to priznanje? Nemam pojma, ja sam bila u šoku. Da ste bili u šoku? Ma kako nisam? Kako nisam bila? Pa bila sam... Zaista nisam nikada razmišljala, jer ja sam prva žena koja je to dobila. I prva žena i prva živa. Dakle, obično je najgora stvar je ono što se poslovno u glavu dodeljuje častnim izuzecima, ali toliko sam bila zatečena time da se ne sećam kako su oni reagovali. A posle, nakon toga, kad ste došli kući, kad ste pogledali, svi su... Mene, ali mi sad svi zafrkavaju. Svi mi se, vaše visočanstvo, vi ste odlikovana, e tako mi se zafrkavaju. Mislim, lepo. Prelepo je, zaista prelepo nešto. Da li postoji nešto ovako kada pogledate iza sebe što niste još ostvarili, a da želite, da možda nešto? Iznenadit ćete se šta je. U svom životu, kad sam bila najmršavija, mislila sam da sam bolja. U svom životu nisam ustala i rekla, e Zorice, alal ti vera, ovo je tvoja idealna kilaža. Uvijek to bilo viška, da se brojka ovako kretila, kad sam imala manje nego što trebalo imam, ja sam uvek želala još malo manje, pa 2-3. Kad sam imala normalno što trebalo da imam, ja sam onda tek govorila da sam i to je tako išlo. Sad kad imam 12 viška, ja se ponašam kao ono 3-4 kad su bila viška, ali eto, to još nisam ostvarila. Idealnu težinu. Ne, da budem zadovoljna. A, da budete zadovoljna. Bilo je perioda kada sam imala idealnu težinu. Sad već, i kad bih htjela da krenem na neku radikalnu dijetu, znate, kad dođete ove godine, prvo vas pitaju, kako si? Jesi dobro? Ja uvek pitam, a što? Zato što pomislim, Bože, kako li to izgledam, kao ja?
I onda sad kad bih krenula baš da mršavim, rekli bi, uf, ova je gotova, ova ima još jedan bak na konja i to je to. Tako da, ne smiješ da smušiš. A na koji način uspevate tako da odišete i svežinom, kosa vam je uvek prelepa, da. Negovana, prelepa pa, izgleda? Pa za kosu je zadužen Milanče, mislim, Milanče koji se muči po dva sata ovako kad pravim frizuru, a kad se farbam to je 7-8 sati, koji je toliko uporan i više zaljubljen u moju kosu ne uporan. Za neku ovaj, ovako, kako se doterana zlata, a za tu moju svežinu, ili već kako vi kažete, pa to je mir u svakom slučaju. Znate, kad imate sreću da se probudite kod nekoga koga volite, to je već dovoljan okidač za ceo dan da bude sve kako treba. Znači, zaključno neki prava osoba i pravi partner zapravo čini ženu izuzetnom. Sledeće godine 40 godina braka. Wow. Svaka čast, čestite. Da. On hoće da me ponovo zaprosi. Hvala. Ali možda neću pristati. Šalite se, želite da ga malo zabrinete. A da li ste osmislili možda nešto čime bi ga iznenadili za, za tu godišnjicu braka? Ne, pravit ćemo feštu. Kako? Svadbu. Pravo. Što? Što da ne? Nama je sad ostalo samo da ispunjavamo sebi želje, jer mi nismo imali pravu svadbu. Ja sam se, mi smo se venčali u 5 popodne, a ja sam se pola 3 te noći porodila. Tako da sam bila mlada koja imala 100 kg i nisam i bila mlada, tako da oto potom. Moraš te vi ovdje razgovarati sa mnom. Pa ovde... Ove godine ćemo pričati samo o diskografiji. Dobro, i samo ne mogu sada, sad ste me zaintrigirali. Nema kraja ovom razgovoru. Da li možda možemo da očekamo onda neki poziv na to venčanje, tako ne, uslovno rečeno? Da li postoji šansa da malo zavirimo? Vidjet ćemo. Iznenadit ćete nas kao i uvek. Hvala vam puno, Zorica.